Ljudi koji su sa Bogom, oni poprimaju božansko u sebe, jer su u zajednici sa Bogom. Kad ste u zajednici sa bićem koji je takvo, večno, vi onda uzimate deo njegovih osobina. Pa ti silni podvižnici, recimo, koji su se podizavali i čudotvorci, mogli su da rade razna čuda. Ne zato što su oni bili čudotvorci i zato što je moć poticala od njih. Njihova jedina moć bila je ljubav prema Bogu, koji je Gospod nagrađivao time što je potvrđivao da oni govore istinu i da dolaze u ime Božje, u ime njegovo. Dakle, kada vidite čoveka koji čini čuda, kada vidite čoveka koji je prozorljiv i sve to, to ne govori o njemu mnogo, već o Bogu koji potvrđuje: ovo je moj sin ljubljeni koji je po moje volji. Kao što je otac to rekao za sina na bogojavljenje kad se on krstio, pa se javio, to on govori dan danas kroz razne sveštenike, monahe, đakone, monahinje i mirjane koji su u crkvi. Gospod potvrđuje da mi dolazimo u ime njegovo. Mnogo čuda se dešava. I sad mi kad bi krenuli da pričamo o čudima, što ljudi inače najviše vole, ali o čudima najviše vole da pričaju oni koji su slabi u veri, pa im je potrebno da potvrda vere, izbora, da bi čuli čudo. Sad recimo ja kažem neko čudo i i vi sa to idete i pričate: jao, znate šta se dogodilo. A to samo govori o potvrdi. Evo recimo, pročitali ste onaj članak kada je otac došao u Koporin u suzama, tražeći od mene hitnu pomoć. Dete mu je rođen bez digestivnog trakta. Nema jednjak dete. Skenirano i nema, i poslato je hitno za Beograd i tako dalje. Nas dvojica smo ušli u manastir, klekli smo kolena. Ja sam ustavio epitrahilj. Naravno, nema te molitve, iako onaj trebnik ima dosta molitve i onako. Zablagodarili smo Bogu: Gospode, pomozi nam, u pomoći. I tu su bili ljudi, oni su to videli. Ja sam tako sedeo posle službe sa narodom, kao što to rade drugi sveštenici, i čovek je upao, to jest mati Marija došla i rekla: molim vas, oče, potrebni ste, rekao. A to baš hitno? Hitno je. I ja sam tamo to pročitali smo molitvu, ajde, ide, bit će to dobro, on se vraća. Ja još nisam otišao odatle sa vestima da je sve u redu, da dete ima digestivni trakt, da doktori su čudu, da ne znaju šta se dogodilo, da dete jede normalno i da je sve kako treba i prosto ne može da veruje, pita kako se zahvali i sve to. I sad neko slušajući to može da dođe u neku vrstu prelesti ili zablude da sam tu ja nešto uradio. Ne, ja nisam ništa uradio, ja sam se samo pomolio Gospodu. Ali nije ja, kao koliko i on. Gospod je potvrdio da je on Bog. Kao što je Gospod Isus Hristos potvrđivao da je on Bog dok je bio na zemlji. Vidite, Hristos je okupio učenike svoje i on ih uči i priča im. Priča im. I onda na kraju potvrdi to tako što učini čudo neko. Dovedu bolesnika, on kaže: ajde, ustani, uzmi svoju postelju, idi. Dovedu grešnika, on kaže: opraštaju ti se greci tvoji. Dovedu čoveka za posednog tog demonima, on kaže: izađi iz njega, demon izađi iz njega. Dovedu slepog čoveka, on pljune u zemlju, napravi blato, pomaže mu oči, kaže: idi, umi se, on čovjek progleda. Dovedu gubavce, on izleči gubu. I tako, znači, čuda, ali nisu poente ta čuda. Poente su ono što je on pričao, a to je samo potvrđivo da je to istina. Kao recimo sad ja nešto pričam, i onda nekom kažem: a evo, izvolite, ovo vam je dokument. Evo. Ovo potvrđuje da ja to što govorim istina. E, to su čuda. Čuda, dakle, sama po sebi, čude se oni koji ne veruju Boga. Oni koji su mlaki u veri, pa sad: jao, ljudi, jeste videli čudo, desilo se ovde, desilo se onde čudo. Pa dobro, rekao, ja njih pitam, rekao, kad ćete vi da prevaziđete to čuđenje?
kad ćete vi da prestanete da se čudite? Koliko vas Bog treba da prizove i da vas utvrdi u vašoj veri da bi vi skontali konačno, ej bre, Bog postoji, šta je to čudno? Pa naravno da je u njegovim rukama sve. Bog je to, koliko sam se puta molio za neke ljude, ništa se nije desilo. Ja da sam čudotvorac neki, da je to od mene potiče, bilo bi čuda na sve strane. Ali to nije do mene, nego do Boga. On je taj koji nam daje, kad on hoće, kako on hoće i kako on misli. Ali mi se molimo, pa kad nam da, kome da, kako nam da. I sve to. Dok recimo Vračare to ne rade. Vračare, kod Vračara je jako bitno da je svakom pomogla. Da je svakom pogodila. Da je svakom, ne znam, učinila. Jer onda će da uzme keš od vas. Onda će postati zavisni od nje. Moće da radi s vama što hoće. A u crkvi nije tako. Dođu ljudi sad očekuju, ja oče, samo vi možda mi pomognete. Otkud ti to? Otkud ti ta glupost se poizvini, ja ne mogu ti pomoći. Zove me neki čovjek tako, treba mu pomoć, samo ja mogu da mu pomognem. Izvini, druže, ja ne mogu da ti pomognem. Ja ni sebi ne mogu da pomognem. Ja nemam tu moć. Ja se razbolim i ja padnem i mene ljudi prevare. Tako je to, život je to, takav je. To je ljudski, šta sad da kažemo, nije, ja sam sad ovo, ja sam nebre. Ja sam čovjek koji ti. Pa kako kad se desilo, ne znam, to i to? Pa desilo se zato što je to Bog, tako da, a ne ja. Dakle, ako se uzdaš u mene, ti si, druže, već ugasio. Ali ako se uzdaš u Boga, e onda možemo da razgovaramo ti i ja. Zato imamo ono evanđelje što se čitalo preko nedelju, kad je došao čovek, otac, i doveo sina svog, i prvo išao kod svih apostola. I onda su oni čitali sve da istrvi demone iz njega, nisu mogli. I onda došli kod Hrista, kod Gospoda. Pomozi mi, kaže, ako možeš, šta? Znači, ajde, ako možeš, ti pomozi, on kaže, ako možeš verovati, sve je moguće. Verujem, Gospode, pomozi mome, ne veruju. E, dobro, ako je tako, aj sad ću ti dam. I onda se obrati demonu i kaže, ti gluvi, nemi, izađi njim. Znači, pročuo demon i izašao. I onda pitaju zašto nismo mi mogli da isteramo i sve to. Uzdo se u ljude i zato je pao. Nemam čoveka, sjetite se onog mučenika jadnog, što je tamo u banji Vitezdi, dreždio tamo ispred banje. Kad se voda zatalasa, kada anđeli siđu jednom godišnje u bazen, zatalasa se voda i prvi koji uđe kad se to desi, on ozdravi od kakve god bolesti da je patio. I to je bilo bolesnika, čovek na čoveku. I uvek se pitam, čoveče, kako je to izgledalo, to je bilo more, ljudi su tu čekali. Pa šta on, nema šta da izgubi, on je bolestan pa je bolestan. I zamisli, čekaš godinu dana da se voda zatalasa, i dođe neki čovjek ispred tebe, majka, i mole za svoje dete. I ti kažeš, pa šta, ja već imam 50 godina, recimo, a ovo dete nema 7 godina, on šta on vidio u života, i pustiš ga da on prođe pre. A ovaj mučenik je bio negde tamo izvan banje. I Gospod mu se obrati i kaže, što ne odeš dole? Kaže, nemam čoveka da me spusti dole. A ja dok se spustim, neki već uđe pre mene. Džab, 30 godina on tu dreždi čekajući. I Gospod ga tu izleči. Dakle, nije bitno mesto. To je ono, recimo sada dalje, ovo mu dođe neka rekapitulacija. Nije bitno mesto, a ljudi se vezuju za mesto. Idemo na ono mesto, to je tamo čudo se dešava na tom mestu. Nije to do mesta nikad bilo. Ja znam čuda koje se desila u kolima. U vožnji, na nekom glupom mestu, nekoj diskoteci, u nekom kafiću, sad bi neko rekao, ma to nema šans, kao šta? Ćete vi Bogu da određujete gde će on nekome da učini neku milost? On to nije uradio da bi sebe proslavio, njemu slava ne treba, on je to i to se obratio tamo da taj kome se obratio to razume.
A ne da se obrati da, da to svi znaju. Božje obraćanje ljudima je šifrovano, posebno namenjeno za onog kome se obraća. Sjetite se starozavetnih 7 krava debelih i 7 krava mršavih. Niko nije mogao da protumači san. Niko. I šta znači, šta znači, i svi dođeš i niko ne zna, dok ne dođe onaj koji treba da dođe. Pa kaže, to su ti, kaže, care, 7 loših godina koje slede iza 7 dobrih godina. A, dobro. Što to drugi nisu znali da protumače? Dakle, evo sad ću recimo jedan primjer, jedan od mailova koji sam dobio, ima ih stvarno dosta, i na te teme na kraju krajeva, ali jedna porodica u Australiji, među porodicama koji eto, gledaju i ovo veče, kod njih je možda već jutro ili dan, kako već, su gledali eto tako moje ovo obraćanje. I ja sam govorio pričešću, dosta ljudi više izgovora, hajte bre, idite više u crkvu i prečestite se bre. Reši brate, ću da postim, idi pa posti, kreni više u crkvu. Nemoj razmišljati o tome, nemoj odlagati, nemoj više, pa te od sutra ću, te ponedeljak ću. Ne brate, sad od ovog trenutka taj zalogaj koji imaš progutaj, pojedi sa žvaći i nastaviš da postiš. Ne treba ti tu dan, ne spašava se duša od jutru, nego od sad. I tako čovjek je rešio, idem da se pričestim. I oni su slušali jednu emisiju ovako ovog tipa, ovo subotu veče, ugasili su kompjuter i otišli su da spavaju, sutra ujutru muž je otišao da se pričesti. I u jednom trenutku kompjuter se sam upalio i čula i nastavila i uključila se emisija, pustila se emisija, nastavila se emisija koju sam ja pričao. Kaže žena da je, čujem ja, kaže, u sobi neko priča. Otkud bre to, ko to priča, ona ulazi, kompjuter upaljen, čuje se emisija ova koju sad vodimo i sve to. Žena u šoku, ne može da veruje. Samo u kući. Ta emisija koju sam ja pričao o pričešćivanju se pustila onog trenutka kada se čovek u toj crkvi, svojoj crkvi pričešćivao. Onog trenutka kad je on prilazio da se pričesti, oni su to posle povezali, upalio se kompjuter i pustila se emisija o pričešćivanju. I oni su posle mi poslali mail da ne mogu da veruju sve to. Šta je to sad? Kako da definišemo mi sad to čudo? Je li tu sad nešto, neka čudotvornost, je li tu sad nešto? Ne, nego je Gospod potvrdio i tim ljudima tu, koji će to posle da pričaju, koji su posle pričali, joj ljudi, zamislite šta se desilo. Da su te reči moje o pričešćivanju zaista takve. Jer ovo što vam ja govorim, to nisu tu ni moja mudrost. Otkud meni takve mudrosti? To je Gospod Isus Hristos rekao, jedite ovo telo moje, pite ovo krv moja, činite ovo u moj spomen. Kad god jedete moju krv i telo moje pijete, smrt moju ispovedati i vaskrsenje. Dakle, učestvujete u vaskrsenju. I ko ne jede moju krv i ne pije, ne jede moje telo, ne pije moju krv, neću ga vaskrsnuti u posljednji dan. To su smernice jasne, Gospod je tako rekao, uzimajući njega u sebe i to, i ja to ljudima pričam. I Gospod je to potvrdio. I kroz čudo. Naravno, ja sam prešao preko tog maila, to mi je sad ovako palo na pamet. Hvala Bogu, pa eto, tako ljudima to potvrdio, te reči, to zaista je lepo i sve to, ljudima to sigurno znači, on je to uradio na način na koji će oni to razumeti, na koji će oni to shvatiti. Možda nekom, recimo, neko čudo koje se desilo nekim ljudima nema nekog smisla. A to čudo nije napravljeno zbog tih drugih ljudi, napravljeno zbog njih. Da njega razuveri u neke priče i da ga uveri u veru. Zato se čuda dešavaju. Ali ja vam kažem da je, braći i sestre, vreme da se ta čuda prevaziđu.
Ja zamisli desi čudo, koje je mani me sa tim? Pa valjda se desilo čudo. Pazi, prvo čudo je da smo mi uopšte živi. I zdravi. Iako nismo zdravi, živi smo. Život sam po sebi je jedno čudo. Ti uzmite, samo pogledajte kako imate onaj naučnu ono emisiju kako nastaje dete uopšte. Duša u čoveku, u ženi. Srce kako kreće da kuca i sve to. Pa ko vam to nije čudo, ne znam šta vam je čudo onda. No, sad to manje više. I zato je Gospod govorio o čudima. U stvari nije on tu potvrđivo, to čudo je samo bila ta neka potvrda. Dokazuje da je Bog, tako što ima vlast nad demonima, koga će demon da sluša, majke, ti sigurno neće svog. On sluša samo Boga i nikog više. Onda je poslušan, sigurno da ne bi bio demon, jel? Bolesti. Aj sad, ti si bolestan i kažeš, bolesti idi od mene, ili postani zdrav sad. Sutra malo, možda vičeš do sutra komandru, neko ima šanse, ti se desi, bilo što tako. On kaže, to se desi. Lekar bre, sadašnja medicina napredovala ovo, ono, pa otpišu ljude bre. Otpišu, kaže, nema za tebe leka, ti si završio. Imaš metastaza, imaš ovo, imaš ono. Dođu ljudi kod, šta ću, kaže, hoće da radim se to bre, šta bre, pa Bog kad te otpiše, onda se sekiraj. Kako bre čovjek da te otpiše, ko je bre čovjek da otpiše, pa on možda bude ispisan iz ovog života pre tebe, a on tebe otpisao. Pusti ti to. I zna se ko je životodavac. I onda ljudi, kad se opuste, kad krenu više da razmišljaju, da ne razmišljaju o smrti. Ja ću da umrem, ja sam bolestan, ja ću da umrem. Pa umrećemo svi, bre. Svi smo mi bolesni, neko zna, neko ne zna. Neko je u fazi razboljavanja. Neko je u fazi da ima neku bolest i sve to. Neko možda ima, pa ne zna da ima. Pa živimo, brati, dalje, pa šta? Neko nema bolest. Sahranio sam ženu, udario auto, pokupio je, nabio je šanac dole, jedva iščupa. Živa, zdrava, ispred kuće poginula. Udario, pokupio, ništa ni stalo. I sad ti treba, ne znam, bolest neka, bitno ti je da si zdrav. Pa i zdrav možda umreš, mislim. Da ne pričamo sad, totalno su merila u životu pogrešna ljudima i zato se ljudi čude kad se nešto desi. Šta je to čudno kad se ti moliš Bogu za nešto i Bog ti to ostvari? Šta je to čudno? Što si se molio ako ne veruješ da on može to da uradi? Ako veruješ da on to može da uradi, šta se čudiš onda? To kad dođeš da pozamiš pare od nekog i on ti pozami pare, a ti nisi očekivao. Stvarno će mi pozamiš, stvarno će mi daš. Pa hvala ti, pa vidim da veruješ, znam si, ja mu tražio, me pozamio. Pa se čudiš, ne možeš da veruješ da ti pozamio. Pa dođi i kaže, dobro bre, što si ti meni tražio, uopšte ti ja dam pare kad se tu iščuđavaš. Pa ja tražio, nakon nisam ni nalao da će mi daš. Tako mi je od Gospoda, ali trebamo da pokažemo bar malo zahvalnosti prema njemu, jer nas on voli. Zamislite, ako možda kažemo da je emocija srce i sve to, koliko je srce njegovo? Koliko nas on voli kad nas trpi ovakve nikakve i ovaj svet ovakav raspali i ove nesreće na sve strane, ove gladi, ove prelesti, gordosti i nepravde. I sve nas trpi i gleda nekako da nas spase, da nas iščupa, da nas sačuva, da ovako do. Ali opet, ovo je naš svet, ovo je naša volja, mi smo njega izopštili iz ovog sveta. U početku nije bilo tako, ali sad je u trenutku rekao Bogu, čovjek je rekao Bogu, ja ću kako ja hoću.